Ne znam da li ste imali priliku da gledate gde si, Boško, nije to godine. Dok sam otišao sa svima da se ispozdravim. Ja sam se odmah namestila ispred kamere. Mladi gospodine, ovako lepo, da mi vidimo kako ova televizija. Nije to neki ba... Sedi, doći. Da sednem ja, šta neću da vas pokrivam, ja se vidite. Nemo, kako god hoćeš, možeš da sedneš s nama, možeš da najaviš. Ja ću da sednem, hoću ja da budem ortak iz kraja. Sedi ovdje s nama. Samo te pitam nešto. Jesi razmišljao ko bolje peva, ti ili Husa? Šta ti ima se misli? Husa bolje. Ja mislio ti i ja, to ćemo poslije da vam pokažem. E, ljudi, mi smo toliko srećni što ste došli kod nas i ja sam pre svega srećan što taj film sad skoro već 200.000 gledalaca. Ja vam želim da bude, pa barem 600. Tu da, ovaj, da se trese Toma, onaj film od pre. Ovaj, to mi nekako dorčelski mi ide. Hoću ti kažem da mi je drago da si dobio tu ulogu. Ima tu neke potke i tvoje i njegove iz onih 90-ih pa i posle. Ovo, a toliko mi je drago što se ovaj mladi našao na pravo mjesto u pravo vreme i što je posle dobio tu ulogu. O svemu tome pričamo, a sad za početak, svuda po gradu, nedelja i kad krene ta pesma, Boga mi, izvoli. Pa jeste, da. A? Nećemo da plačemo. Ja hoću. Hoću ja. Ja moram malo. Mislim, tu pesmu može da peva samo jedan čovjek, nažalost. Svi smo tu, ali njega s nama nema. Ali eto, ja ću se potruditi da ti ispunim želju, pošto sam čuo da je tvoja želja. Moje su si, ja ne znam koja nije moja želja, ali ovaj... I poslije ću da vas probam nešto za krajano. Jedan, dva... A znaš da igraš? Čekaj, maramice da donesi. Ja i to znam. Ajmo, ne deo, pa ću pričamo dalje. Baš mi drago da ste tu. Što je lepo što ste došli. Baš ko. I nama je drago. Ajmo. Spremni smo sad. Ajmo, može. Šta da kažem ocu, kad me pita gde sam, s kim sam, kako sam, šta radi, šta da kažem, šta da slažem sam, a da ga ne rastuži, da mu bol ne pričini. Šta da kažem majci što me nema, da se javim u dom da joj svratim. Šta da kažem, šta da slažem sam, a da je ne rastužim, da joj bol ne pričinim. Nedelja i svi ste tu, sve podsjeća na sreću. Nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Nedelja i svi ste tu, a mene s vama ne. Daleko negde sam, na put bez povratka, ma sin se sad sprema. Hey! Alen Selimi, Mali Jay. Da pričam, ali ne, sad se vraćam na ono mesto gde si bio malo pre. Ajmo, na fotelje, Maranice, to ti je već poznato. Huso, dobrodošao, aj s nama. Čekaj, Boško. Dugo se nismo vidjeli, ej. Kako je tebi delovalo kad si ti čuo to, majke ti? Ajde, ti me znaš, brate, od kad sam prohodao. Što je bezobrazan. Kako, brate? Ti znaš, brate, ono, bio si, brate, svjedok mojih prvih koraka iz jaslice. Jeste ti prohodao ili prođuskao? Pa ja sam odmah krenuo to, jedan korak, pa je... Kako mi delo? Ljudi, ja bih prvo... Evo, odmah ću da pričam sa tobom, nego samo da uvažim ovog, znaš, starijeg gospodina. Samo da pitam. Zviniješ, zviniš što se nameće me. Čekaj, samo mi reci, jesi očekivao da će ovako da bude dobro prihvaćena tvoja uloga u filmu, da će film ovako dobro da prođe i da će sve ovako da ti se desi u ovim godinama, da ti kažem, neću sad da ja tu namećem koje su to godine kad si ti u pitanju. Pa 28, šta? Pa to ti kažem. Pa toliko imam na filmu. Ovo, jesi zadovoljan? Pa jesam, jako sam zadovoljan sada kada je ovaj, konačno to krenulo. Znaš, mislim, ja nemam iskustva sa time, ovaj, nisam glumac,
A trudio sam se da dobro glumim, ono što znam. Uspela ti. Pa, pitao sam se celog života, pravo ti kažem, šta god da sam uradio, znaš, ono, Husa, ono, znaš, dođe njih pet, kao Huso, kralju, znaš, ono, i dođe šesti, brate, kao Jay. Ja rekao, Jay više, znaš, ono. I pitao sam se, zbog čega je to tako? Znaš da sam poznao čovjeka od 91. godine, mislim, voleo sam ga kao što svi mi što, ono, smo ga voli, jednostavno, to je bio čovjek koga ne možeš da voliš. Ne možeš da ne voliš? I jedan personality, ja, bez obzira što sam ga igrao na filmu, ja znam i svi mi znamo da je to teško doneti. Taj person, to je nešto što se jednom 1000 godina rađa. Ali kad mi je usledio taj poziv od Bobana Dedeća, casting tog filmskog menadžera koji je zaista majstor da pravu osobu stavi na pravu ulogu, čim je rekao da je iz filmskog sveta, ja sam znao da me zove zbog toga. Rekao sam mi, Johnny, znam zašto me zoveš. Znaš, kao posle radimo nešto o Jay-u, pa rekao, sigurno me ne zoveš za Cuneta. Tako da od starta je to, bila je tu jedna pozitivna atmosfera. Ja sam osjećao i kao čovjek neki dug prema njemu, jer ne znam da li znaš da moji početci su vezani za njega. Stvarno. Za Jay-a? Tako je, da, nas je Marina spojila s njim, 91. i 92. smo otvarali taj veliki koncert na sajmu pre 30.000 ljudi, to je bukvalno, eto, ja sam kao dete pored njega, ono, ludnica, ono, oće se raspadne na sajmu, a Natašu sam sa drugarima iz kraja bio, ono, kao cijel grad što je bio. Dobro, dobro. Ovaj film govori o Jay-voj priči, Jay-vom životu do Taša, je li tako? E, molite dođi malo kod mene. Evo, ja ću kod tebe. Ajde. Izvinjam se. Pa neka, ja ću stalno sama da sedim ovdje. Izvinjam se, izvinjam se. Moramo ovog mog druga da izgrlim. Reci mi, kako su tebe našli? Na Skadarli. Na Skadarli? Šta si radio? Gde si bio? Pa tamo sam prodavao ruže. Dobro. I jedna Ana. Jedna Ana. Koja je bila od taj film. Od istog filma? Da. I ja sam joj pevao nedelju. I ona mi je rekla, bravo, ipak smo našli balete. I znaš tako, evo sad će ti kažem iskreno, pošto sam se ja družio sa Jay-em, pošto ga mnogo sam ga volio i tako dalje, te oči, gledaj. To je to. E, ali to je neverovatno, vas dvojice imate isti, to nešto... Pa mi smo braća, svi smo mi braća. Toplo, dobro, ne, ali zaista, to nešto u vašem pogledu i osmehu, to je nevjerovatno kako ste preneli obojica kao da ste navežbavali godinama. Fantastično. Pa da, ja sam čitao na ovim društvenim mrežama ove reakcije, znači običnih ljudi, ono, po sistemu kao ovim ljudima za casting treba dati Oscara. Stvarno su ljudi odradili odličan posao, a s druge strane i reditelj Nemanja Ćeranić, pa i cela ta ekipa, mislim, nije njima sigurno bilo lako da im dva naturščika praktično donesu glavnu ulogu i svaka čast i njima na njihovoj veri da ćemo biti dobri. Ja kad sam upoznao Alena, ja sam znao da će on biti savršen, za sebe nisam bio toliko siguran, ali dobro ispalo. Čekaj, Alena, jesi mu ti rekao, nisi loš. Nisi loš. Možda brođeš. Čekaj, čuo sam negdje, rekao si, ovi novinari bre vole da lažu. Pa stvarno? E, stvarno? Šta lažu, šta? Čekaj, sad neću, kako si mi rekao? Kaže, pa stvarno? Šta su lagali? E, su lagali? Kaže, ovaj Alen ne zna da čita, ne zna da piše, ne zna da... A ti bre peti razred, je lažo? Znam i da pišem. Sve znaš. Tako da im kažu, nemajte... Značeš nam i Nena, pa ćemo mi popričati. Ja ne znam kako ne zna čita kad si... Pa s kim si ja dopisujem svake dana, majke ti? Kome uvališ telefon, majke? Niko. Pa ja sam si je dopisao kako ne zna čita. Reci mi, koji si razred? Gde ideš? Gde ideš u koju školu? Jedan svič. Gde je ta škola? Karabon. Na Karabon mi znam. A ti nisi sa Dorčola, ti si sa Karabonom. Da. A nisu svi sa Dorčola. Pa čekaj, pa to deluje mi. Pa jeste sam Jay, ne mora da znači sa zavod. Da, pa nema veze, nego ti kažem, deluješ kao Dorčolac, da ti kažem, pravi. Tako da je to je kod mene kompliment. Jesu te mnogo mučili na snimi, slušaj šta sam čuo. Ja sam čuo da je bilo tu nekih više nekih dečaka u kombinaciji koji su možda mogli da budu izabrani za tu ulogu. I ti sad, kad si pitao ko će da bude, kad će da bude, kad je bio onaj finalni dan da se odluči da ili ne, da si sve znao na pamet. Sve na pamet. Spremio si se tako dobro da si pokidao tamo. Ba, trebao je da glumi malog Jay-a ili velikog, ono je zlatni dečko. I on krenuo kao, ja sam tu naučio testove sve i i ti ga zbrišeš. Pa, da ti kažem. Nema šta, čim se uloži mali trud, to može da se desi.
Znači, ta noć u Skadarlju je bila ti prodeš ruže, uđeš u kafanu, daš toj ženi ružu i ona te pita šta? Aj mi otpevaš nedelju, ja sam otpevao. Otpevao nedelju i sve je bilo rešeno. Šta su ti rekli tvoji kod kuće? Kad si im rekao, ja ću da igram u filmu Nedelja. Pa oni mi prvog dana nisu ono verovali. Nisu verovali? Ali te bio strah, jesi se plašio? Ne. Ne? A nikad nisam ono glumio u filmu. Pa zato pitam. I ništa. Nula prvi. Ali sad uživaš, ali sad uživaš kad si poznat i priznat. Svi te hvali, nisi ti sad samo poznat. Svi govore da si divno, čarobno to odigrao. Je li lep to osjećaj? Pa, malo jeste, malo nije. Što nije? Zato što ne može više da prodaje ruže jer mora da deli autograme po Skadarlju. Aaa, duplo ga. E, čekaj sad da te pitam. I to je bitno u tom petom, šestom razredu. Ti se sad pojaviš se tamo u filmu, sad odu neke tvoje drugarice, treći, četvrti, šesti, sedmi razred, odu u bioskop i vidite tamo i kažu, ove iz moje škole. I ti dolaziš sutra, a one se sve namestilo ovako i čekaju da dođeš. Je li bilo toga? Pa, juče sam ja bio da gledam drugi put. Drugi put si bio, je li tako? Je li ti dobro? Da. Da, je li te prepoznaju ovi u tvojoj školi, u tvojoj ulici? Svi me prepoznaju. I kako te zove? Te zovu Jay ili te zovu tvojim imenom? Jay. Jay? Stvarno? Pa ti je to okej? Je. Mi smo Jay, to je okej. To je okej. Huso? Ova sad situacija da si tako to dobro odradi. Evo on je sad i pričao o tome da je bilo, ja znam pre nego što je film počeo da se snima, da je bilo... Pito bi te da si gledao film, ali me sramota. Ja sam gledao. E, pa dobro, dobro, onda možemo pričati. Ne, ja gledao kao što ti. Da, da, da. Pa ja da... Zato što... Si normalno jedan dočekao da gledam taj film. Da, kapiram da ljudi iz posla su... Teško je da se nađe taj termin, da još uvijek dosta ljudi nije pogledalo, ali nekako mi je lakše da pričam sa ljudima koji su odgledali film jer smo onda u temi. Dobro, evo, ajde da budemo u temi. Ti znaš da je pored tebe za tu ulogu bilo castingovano još par izuzetnih mladih glumaca? Ja znam da bi taj casting trajao i dan danas. Da i dan danas trajao. Pa da, ja sam, pravo ti kažem, nisam na prvu loptu bio ono kao, ja zvali me da igram Jaya na filmu i to sve. Želeo sam da vidim o čemu se tu radi, želeo sam da postavim prvo svoje misli u glavi vezano za to, zato što sam ja 15-20 godina u ilegali svog studija gde sam plodonosno radio sa najvećim zvezdama naše zemlje koje su snimala. To sam čuo, ali ne znam za taj deo. Pa da, pa ti, da, ne znaš recimo da sam, ne znam, ono, u posljednjih 5 godina uradio 200 reklama koje se vrte svuda na televiziji, radio stanicama. I to sam... Pa gde smo Alen i ja u tim reklamama? Jesi ga pitao? Pa sad ćemo. Pa gde smo mi u tim reklamama? Čekaj, radijske reklame ili reklame i TV? I radijske i da, i TV. I onda sam znao da, mislim, ovako veliki projekat će me ponovo vratiti u epicentar dešavanja, ono što smo 90-ih imali sa mnom. I da ne dužim, moment kada sam prelomio da zaista želim da uđem u to je kada sam dobio te prve dve scene koje su mi rekli da spremim, da dođem. I kada sam ja video, ja sam shvatio da će tu da se radi o jednoj divnoj priči i osjetio sam tu neku i svoju dužnost prema Jayu da se zaista namestim tako da to donesem, da ljudi ovako reaguju. I znaju to i producent Vladan Anđelković i Boban Dedejić i Jelena Gavrilović, reditelj. Kad sam došao na taj prvi casting, ja sam mi rekao, ljudi, jeste vi svjesni da vama upala sekirometra? Je naći iz Beograda neko ko toliko vizualno posjeća na njega, koji je u priči, koji zna i pokret i pevač je, zaista je specifično i pritom poznao sam ga 30 godina. Ne znam da li smo imali ikada u svetskoj filmskoj industriji da je neko nekog igrao na filmu koga je poznao 30 godina. Ali tebi zbog toga bilo lakše ili teže? Pa imao sam to emotivno breme koje nosim svaki dan na set, jer mi tu imamo i Marinu Tucaković koju sam jako dete upoznao sa 16 godina. Dakle, moji počeci su vezani i za nju i za Jaya Ramadanovskog. Pa je to neki bio ovako dodatni i onako... Da, to je i plus i minus u isto vrijeme. Tako je, plus i minus, da. Pa kako si pobeđivao emocije? Pa imao sam jako dobru podršku svih ljudi sa seta, na prvom mestu i Ćere i Radu na reditelja naših,
a onda i cele ove glumačke ekipe, zaista su... Oni su se ponašali kao da smo zajedno bili na klasi, nisu se ponašali kao ja sam došao tu s ulice pa kao igram, nego stvarno su svi divni. I zato smo i dobili ovako dobar film, zato što je ovdje jedan tim pobedio. Znači ovdje je tim ljudi odradio sve kako treba. E, ovako ćemo sad prvo dovoljiti. Gledaj, svako može na televiziji, može da priča ko šta hoće. I gledaj, može da bude slatko reči, može da bude izverziran ovo. Ja sam shvatio i pored toga što te znam 1000 godina i ličiš malo ono, ali da si pravi izbor, jer taj trenutak kada Jay dolazi na scenu i kada na scenu, ali ne ono fake, bilo je nekih igrača koje su oni učili pevača, pa učiti, pa ovako, pa oni sve to rade, ali to nije to. Ako nije pravo. A ovaj čovek brima taj svoj. Molim te, dođi. Učiš da džuskam sam? Naravno, dođi. Dajte mi tu pesmu, nek me Slaven došao sačeka. Ja ću kod Alena. Daj samo ovde da vidim, jel ti znaš, ja sam to toliko puta probao i nikad u životu mi nije išlo, ali dajdemo kako da idemo. Dajte muziku. I da probam. Vede, mogu da zamolim samo nešto? To je kao vožnja bicikle, ali ipak moraš da imaš malo kondici, ipak sam ja čovjek u godinama. Mogu da zamolim nešto, da napravimo jedan break. Čovjek izašao sa probe, hoćemo da ga pitamo par pitanja, samo Slaven došlo, pa da se vratimo ovdje u emisiju. Ajde. I to moramo tako jer... Gde ćeš sa mnom? Ajde, dođi ovdje. Ajde. Izvinjavamo se. E. On ništa, brzo, kolegu sve. Hitam poziv. Čekaj, reći mi sad, jesi ikada bio negde u pratnji, učestvovao na toj izboru za pesmu, jer jesi nekad to planirao da negde ti domaći okviri prirastu u svetske? Pa jesam. Sa kim? Šta? Jesam. Da sam bio u okvirima nešto vezano za... Čekaj, pesme Euroviziju. Jel si imao te veze sa Baby Doll, Brazil, kad je... Tako je. Jel tako? Ili nije? Zapravo, sa Baby Doll je igrala jedna ekipa u kojoj sam ja posle upao. E, znam ekipu koju je igrala, ali ne mogu se setim da li si bio ti. Pa ja sam bio na prvoj Euroviziji, recimo. Tada je bio i Željko Samardžić sa ono 9000. Bio je Toše Proeski sa... Još su dilsne umane. Čije si? Tako da sam bio sam tu oko Eurovizije, šta znam. Da, dobro. Nije to zanimljivo. Samo ti prispavalo. Zaspaćena mala. Nala mi, za koga navijaš? Zvezda. Zvezda, gledaj, juče Zvezda pobedila u košarci. Da ti kažem, jesi nadaš da će sad dođe posle nekog kao ta Ana što je bila tamo u tom restoranu, dođe posle filma neko je ovdje da kaže, gledaj, dečak, bio si jako dobar, hoćeš ti da igraš u nekom sledećem filmu? Jel bi volao da boš glumac? Ne baš. Ne, a? Ne baš. Zbog čega? Misliš što je skroz okej? Više bi volio da peva. Više voli da peva, da. Okej. Čekaj da ti kažem, onda si na pravom putu. Gle, ovaj čovjek piše pesme, ima studio. Imaš menadžera, tekstopisca, studijskog čovjeka, sve ti je tu. Pa sad ćemo mi zajedno da snimemo neke pesme. Pa poslije idemo na turneju svetsku. A jel ti čudno kad se vidiš ovako na platnu? Znaš koliko glumaca kaže, ne mogu sebe da vidim? I u stvari, za obojice pitanje, je vam čudno da se vidite na velikom platnu, je vam neprijetno bilo na premijeri? Meni je čudno njega kad vidim, a njemu kad mi vidi mene. Koliko sad imaš poslova da ideš po ovim televizijama i vidim da si došao sa bratom. Tu ti je negdje i brat. Brat je tu u pratnji. Sad imaš i pratnje svoje, morate vode po televizijama, ti si sad popularan. Je li tako? Šta kažu ovi u školi? Šta kažu ovi u školi? Je li te puštaju? Pa puštaju. Niš da ga puštaju. Rad nije da. Mora glumaca da pusti. A reci mi samo, hoće ti ići negde sada po okruženju? Hoće ti ići negde u Hrvatsku, negde na more, negde u stranstvo? Mislim da Ale nema pasoš, pa nije išao recimo za Skoplje. Mi smo sada obilazimo region sa ovim premijerama. Moramo da rešimo Alenu pasoš. A i da će Bog da mu rešimo i neke druge stvari, recimo, ja radim na tome da dođemo do situacije da se Alenu reši, recimo, stambeno pitanje, zato što ovo što igra na filmu je jako blisko... Starosti. Tako je. Tako da, Super što si to rekao. Vuka Vrčevća. Gde je to? Gde živi na Karaburmi? Pa on živi na Karaburmi, to je onaj deo ispod Pančačkog mosta i
Zašto ne reći da on sada kao glavni glumac, mislim, u ovom filmu zaista zaslužuje bolje uslove. Pa ne samo da ne razumije pogrešati drugi ljudi. Svi zaslužuje bolje uslove. I zaslužuje, evo ti si tu sada kao glavni glumac, da skreneš pažnju na to naselje gde i ti živiš i na mnogu decu koja žive tamo. Ja često prolazimo tu, to je onaj spoj, ide se od Orčela pa do Biga tamo, to je taj put kuda se prolazi. Jeste, da. I neki imaju sreće da su bolje sredili svoju kuću i svoje ono, ali u svakom slučaju uslovi za ljude koji žive tamo nisu najbolji, mogu da budu bolji, ili tako? I moraju da budu treba bolje. Da budu bolje. Jel tako? Da, ali ti misliš tako? Treba da budu. Da se ti slažeš sa nama. Šta bi ti njima poručio? Da budu bolje. I da malo požuri, da nešto urade. Ja sam čuo u jednom intervju skoro Alena da je pričao da kada je dobio ulogu, da je on mislio da će sada svojim roditeljima da kupi kuću. I to je meni dalo ovaj impuls da jednostavno, eto, pričamo između ostalog i o tome. Hvala ti što ti pomenuo, to je strašno važno. Znaš što hoću da ti kažem, ono što si ti rekao sad ovom prilikom, a pri tome, stalno kad pričamo o Dorčelu kao takvom, evo i to se ne pravimo, mi nismo, i to vidimo u ovom filmu, ima tu nekih rečenica, ali to mislim da nije pisano, ne pravi, nije se pravila tu razlika, mi, oni, ovi, to svi smo nekako isti. Ti si rekao da misliš da i posle ovog filma će se nekako podići svest i o tome, jer ovaj film nije samo jedna... Ovaj film ima, tako je, mnogo poruka. Više slojenje, da. Ima mnogo poruka koje mogu jasno da se pročitaju u njemu i mislim da ovaj film takođe, poput filma o Tomi Zdravkoviću, vraća neku emociju. Mislim da smo se u modernom svetu malo izgubili sa emocijom, jureći za raznim stvarima. Hajde na neki način da se vratimo malo sebi, da se vratimo onome što je zaista u životu bitno. A ove stvari su zaista bitne. Jasno. Da se razumemo, da se pomažemo i da se negde poštujemo. To nam je nekako... Znaš šta kažu ovi neki koji kažu, evo ima i nekih mana film. A što nema više muzike? Pa zato što mi pratimo, dakle, period... Ovo je zapravo film... put Džeja Ramadanovskog do onog, one zvezde koju smo mi upoznali. Tako da na tom putu je bilo raznih stvari. Mi smo to prikazali verodostojno priči Miće Softića, koji je godinu dana, malo te ne, pričao Stefanu Boškoviću šta se sve dešavao da on napravi ovaj scenarij. Ovo je po meni divan. Mislim, jako je ono... Nije ovo priča samo o Džeju Ramadanovskom, ovo je priča, znači, o njegovom okruženju, o tom jednom starom Beogradu, o starom Dorćolu, o odnosu između drugara, prijatelja, kako je to, tako je. O nama i našem odrastanju. Mislim da je, jeste na prvu loptu onako možda malo urbaniji film, ali vidim, pošto obilazim sve ove premijere i u regionu, da ga osjećaju i tekako ljudi koji su daleko od Beograda. Znaš da sam ja išao preko puta, moja škola je bila ovde, Pera Popović Aga, moja škola, a arkade su bile preko puta. Tako da onaj kafić, znaš, koji ste tamo snimali o tom kafiću, ovaj bio preko puta mene, ovako. Ja svaki put kad sam kao klinac izlazi, ja sam vidio te koje vi sada glumite. Da ti ja nešto kažem. Ja tebi želim da ovako sad pozoveš ovako ljude i da oni pomognu da ti napravimo nešto ili tamo, barem one odgovorne, bit će sad tu neki dan kod nas i neki odgovorni da im spomenemo to pitanje tog naselja tamo, da imaš šta tu može da se uradi, da ti budeš zadovoljno ono što si uradio, da se lepo družiš sa drugarima i drugaricama, da ti Husa napravi neku pesmu. Da ti kažemo, on može, ako neko može, on može. Tako da, sve ti je tu sređeno samo da se desi. Ma mi idemo na turneju, već na zovu, nego moramo da ispromovišemo sad ovaj film i onda odmah idemo na turneju. Alene, ali imaš ti osjećaj da si rođen pod nekom srećnom zvezdom? Jel ti se čini sada? Jesi sanjao nekad u životu da se nešto ovako može desiti? Jel? A kakav je sada osjećaj? Super. Super. Dajde mi proverimo da li je to super. Hoću ti kažem nešto. Zvaćemo te kad bude bilo 500.000 gledalaca. A bit će. Ti misliš da ja, gledaj, viš kako imam malo oči ovako. Ja to sve vidim ovako. Kad bude 500, da dođeš ponovo. Da se družiš lepo sa drugarima, sa drugaricama, pozdraviš puno kod kuće i mamu i tati, sve koje imaš tamo da ih izgrliš, da ih kaže da smo ih mnogo pozdravili. A ako nisi nešto rekao, sad reći ćeš sledeći put. Sad smo tek počeli da se družimo tokom ovog filma. Opušteno ste. Hoćemo da pevamo nešto, još malo, molim te. Pa ajde, možemo.
Pa mislim, red je, eto, da ne budemo, eto, da... Da, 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 ne može cijela ova priča bez muzike, ne ide. Pa da. I daj mi samo još ovu pričicu. Ova pesma za kraj, kako ide ta pesma? Tekst ili kako ide pevanje? Pevanje, da. Da. Sada ti pokažem ljubav, ti bi se na glas smejala. Mislila da sam pijan. Mislim, to je verzija koju sam ja u filmu, da je približim Jay-u. Šta si priča nešto o veštačka inteligencija, ti pevanje? Tako je, danas kompjuterskom tehnologijom modernom možemo da od moje boje, na moje pevanje zapravo damo boju Jay-ovog glasa. Jeste to radili? Tako je mi. Ja sam ceo film lupala glavu, ko ovo pevalo, ovo Husa ili Jay? A rekla bih da nije ni jedan ni drugi u nekim trenucima, potpuno sam se zbunila. Pa nekako smo dobili tu sponu i mene i njega, zapravo njegova boja, a moja interpretacija i pevanje, da. Bravo. To mi nije palo na pamet. Ne samo u toj sceni, nego imamo i scene tamo i u kafani gde nismo mogli da snimimo. Isto tu u kafani sam pevao, pa je i to isto išlo kroz veštačku inteligenciju. Veštačku inteligenciju. Sam mi reći, jesam lepo čuo ili nisam četvrte koleno Beograđana na Čuburi? Pa jesi, da. Tako? Da, da. A, da. Dobro, e sad posle ćemo da lovimo ruke Dorčića Čubura, ali tu smo blizu, komšije do komšije, Karabun. Da ti kažem, ti mi kažeš Karabunima, pa to je bre Viline vode Dorčil, bre, ti si tu, pusti Karabunima, drži Karabunima tamo, nemoj to, molim te. Hvala ti puno što si došao, hvala i tebi, šta ćemo za kraj da otpevamo pa da onda idemo dalje? Pa ajmo jedno Sunce ljubavi, onako da bude na radost. Ajmo Sunce ljubavi. Ajde da mi svi unutrašnji organi popucaju, dođi ti sa mnom. Žolte. Hoćeš da sediš ovdje ko voditi? A, da viš kako je to. Probaj tu, probaj. Dođi. Obara. Izvolite. Ja te vučem. Hoćeš vode, da duže. Samo za sve gledalce televizije K1. Kad pogledam iza sebe, sve je crno osim tebe, jedina si svetla tačka ti. Bio sam na krivom putu, sto grehova u minutu, onda kad nisi bila tu. Al trezan shvatih iz prve, da sve su sem tebe bile kurve kojih sam se stideo. A ni ja nisam svetac, već običan slepac što kraj opaka nije video. Da si ti, samo si ti Sunce ljubavi. Al trezan shvatih iz prve, da sve su sem tebe bile kurve kojih sam se stideo. A ni ja nisam svetac, već običan slepac što kraj opaka nije video. Si ti, samo si ti, Sunce ljubavi. Da si ti, samo si ti, Sunce ljubavi. Jedan portret za uvek. Portret grupni. Dođi, sedi ovde i da najavimo mi taj trailer. Došla nam je, vidiš, ona tamo je Nađa, ona tamo Nađa, devojka, ona će pevati na izboru za pesmu na televiziji, pa će ja te upoznam posebno. Čisto znaš. Ma da upoznaš nju sa njim. Ako bude trebalo. Ej, idemo sad na trailer za film Nedelja. I rekli smo, čim pređe 500, opet ste kod nas u studiju. A to je za nedelju dve. Možeš, Johnny. Možeš, Johnny. Dajte nam trailer za film Nedelja.